šta je ovo, brate, nisam stigao u igricu, doveličem, igram u Windowdu. Barely escape, this city is not safe, Mike, water, šta? I think, trebalo bi da izađemo, ljudi, pozdrav, dobrodošli, danas snimamo novu horror igricu. Barem se nadam da je horror, pošto nisam najsigurniji više, iskreno vam kažem. Igrica je jako čudna, ne znam kako kontrolišem lika, malo je čudno, ali okej. Gde treba ja da idem? Da, ljudi, ako niste primetili, krenuo sam malo aktivnije da snijam ove horror igrice, zato što hoću da ih imam na kanalu. I često će izlaziti video zbog toga, jel mogu ja da izađem? Okej, evo ga. Otvorio sam vrata i... Okej, nešto će mi iskoči, a ja neću ni vidjeti. O, ključ. This is rare exit key, will you take it? Yes. O, ne! Izgleda da je se alarm uključio. E sad, šta se s ovim ljudima... desilo? Da... Mislim da nije najbolje, a jure me! Izađi! Door was opened by rare exit key, nemo pričaš, hajde! Okej. Evo ga, ovo izgleda neka zombi apokalipsa, ja ne znam šta se dešava u igrici, prvi put je vidim. This is, ovo se ne dešava, moji prijatelji su umrali. Ne mogu da verujem, samo se više po kiji. E sad, znači ovdje su zombi, to me malo brine. Inače, igrica kažu kao da je nekompletovana, ovo je neka igrica iz 1994. koja nije završena, ima dosta bugova, ima dosta stvari. Da, kao što vidite, mogu da uđem u kutiju. Okej, šta se dešava ovo? Okej, novo sam više kad kažem bugovi. Da, ja njemu samo neću da prilazim. Jel ima šta ovdje? Kamera? Ima. A da li ja treba ovdje da idem? Ne znam, ajde, idemo. E, da, pre nego što uđem, ostavite subscribe. I like. I share. Okej, sad valjda mogu da uđem. Jel mogu da uđem? This door is locked with a padlock. A, ne mogu još, okej, mislim da mogu da ga polomim sa nečim jakim, a? Pa daj mi to jako da ga polomim. Čekaj, ovdje ne mogu da prođem, ne mogu. Mogu se provući možda? A, ne mogu, okej, ja moram stvarno, idem do onog tamo lika što, ne znam šta radi ovom podu, ali ne sviđa mi se. Okej, ali ovo nešto, ovo je sok. Ne mogu da uzem sok, u redu, nije bitno. E, bate, si dobro? This poor guy... was mauled by these monsters too, ima pištolj, barem ga više ne boli, drži nešto u ruci, ovo da nije pištolj, da, uzet ću pištolj. Izvini, ali mislim da tebi ovo više ne treba. Okej, mislim da mu sigurno ne treba, sad kad mi dođe zombi, samo BAM! Okej, ne znam kako se puca, ali valjda ću naučiti na vreme. Okej, da li mogu sad dođem kroz ovo? Čekaj, jel ovo, jes ovo računa kao jako, pošto ne znam, o! Okej, izgleda da sam pucao u bravu. Okej, ulazim u prostoriju gdje nema pušenja. Invalid room ID, unable to store enemy state. Šta? Šta ovo znači? Ne kontam, ovo izgleda malo kao ona skripta. Kao, ono, kako se zove, kod. Kodiranje. Ovo vugla, buraz. Ma šta je ovo? Ko me udara? Ma ko me bre udara bre? Šta je ovo? Okej, ej, mogu ja dođi vode zapravo, čekaj, ne mogu, okej, nema veze, imamo ovdje nešto, nema, okej, idemo nazad, okej, uzeli smo jedan ključ, to jest screwdriver, e sad valjda, kako se puca, okej, nije bitno, nije bitno, zaobilazi, trči, mogu da trčim na shift, nisam znao, opa, malo na stolicu, kako se puca, ej, ne znam kako pucam, na space, pucaj, si mi ubio. Beži! Door is locked! A daj! Ne! Si mu bio! Daj mi ključeve! Ne mogu uzeti ključeve! Daj mi ključeve! Hoće da me ubiju! To nije u redu! Bam! Okej, ubiću ih! Što neću ubiću ih? Ne, neću ga ubiti! Pogrešio sve! Ček da napunim, repetiram, alo! Ej, to nije u redu! Bam! Ajde dođi ti! Bam! Okej, mašin ga, samo malo! Okej, ubio sam ga! Dobro, ja znam da me ubio! Samo, daj da reloadam sad ovo! Mogu da reloadam? Okej, sad reloadujem! Redo, okej, mora da je samo pun charge, ljudi, ne bojte mi zamerujte! Okej, evo ga, security room key! E, a ovo je sada... Šta je ovo? Je li ovo security room? Ne mogu dođem ovdje? Ne mogu, ovo izgleda samo tako... Coca-Cola! Okej, ne mogu dođem Coca-Cola, nije bitno! Idemo ovdje, jel mogu ovdje? Okej, security room key, odlično, možemo! E sad, nadam se, dođi isto nemaju neki zombi! Jer znate, nisam baš... Okej, zombi 01, animation corrupted i 02. Dakle, ovdje ima zombija. E, ovdje nešto svjetlije. I've opened it with a screwdriver, okej. Garb... Šta je ovo? Ej! Mašin ga! Umri! Dobre. Okej, teo je mene da ubije. On ne zna da sam ja jednostavno profesionalac ovih pištoljima. Okej, valjda mogu sada da idem nazad. Ako su se sponovali ponovo neki zombi, stvarno, vate, nije u redu. Trebalo je da mi daju neki kalaš ovdje.
O, pa da, pa naravno, budi miran. Okej, okay, i budi miran. Okej, okay, sačekaj da reloadim samo. Samo te nacijem, izvini. Evo ga, i tebe. Samo, izvini, brate, malo te mašim. Stoji miran. Hvala. Daj sad da reloadujem malo. Okej, okay, super. Sad kad su ovi dumnili, možemo da idemo u garage room, da? U garažu. Okej, okay, ako se ponovno nešto nalazi iz ovih vrata, prosto nije u redu. Unable to load navigation. Molim? O, sam stoji miran. Stoji miran. Okej, okay, još malo. Evo, pogodio sam. Sviđa mi se ovo, pišite da su ovo stepenice. Ja mislim su ovo, ne, nisu ovo stepenice. Okej, okay, malo je tekstura obalovana. Ja ovo ponovo idem kroz vrata neka. Šta će sada me dočeka, nema pojma. Okej, okay, ušao sam. Da li ima ne... Navigation mat, fix this. Molim! Još više zombija! Pa ovo nije u redu! Ovo je u najmanju ruku u redu! Samo malo, brate, moram i tebe da ubijem. Zašto su se sad stvorili još više? I ko je Mat? Mat popravi ovo, brate, ubagovana tigrica. Ne mogu da naciljem ovog zombija. Evo ga, ubijem. O, man. E, sad, Mat, ako si ponovo zezno novu igricu, da ponovo uđem kroz ista vrata, nije u redu stvarno tebe. Sljedeća soba! Daj mi sljedeću sobu! A, će umre! Umro sam. Ovo nije u redu, Mat. Game over state is not found fire, Mat, for this blunder. Mat, šta radiš koji moj? I zašto puzim? Zašto puzim? Gledamo. Gledamo na šta liči. Jel mogu nazad? I can go back now. Super, ajmo idemo napred. Mogu da pucam možda? Mogu! Najče mi ovo, vrat. Okej, idemo da se dogegamo do sljedećih vrata. Okej, bolim te sada, sam se podigo na noge. Mat nije u redu, okej, okay. Okej, okay, Mat je popravio igricu, super, popravio je svoj blunder. E, sad nam treba gas tank is hollow empty, there should be gas can over here. Aha, eno ga, okej, okay, vidim. Daj mi to, gas can, yes, I'll take it. Okej, okay, napuni gorivo, gas tank should be full now, idemo kolima. Okej, okay, unable to parent ob... Šta je ovo, Mat, I swear, fix your goddamn... O, oh, može ga gazio. Na šta liči ova igrica, vrate, šta je ovo? Gazi bre, ubijaj, bam, bam. Okej, okay, moram samo da izbegam ostala kola, bam. Mat, brat, igrica ti je ekstra, neću da te lažem. Building transform x, nula, Mat, are you corrupting subject transformations? Šta radiš, Mat, brate, ima da umrem. A, slupao sam se, Mat, o, zombi me neki čeka. Okej, okay. Okej, okay, ušao sam. Šta se dešava u ovoj igrici, nije mi jasno. Enter room with ID 0, Mat, are you kidding me? Okej, okay, ja mislim da ovaj čovjek ne voli baš mnogo ovog Mata. Okej, okay, nastavljamo dalje. Coca-Cola! Ne mogu sad uzeti? Ne mogu, okej, okay, nebitno, znate, ne veze. Gledaj, neće biti ponovo zombi iz ovoga. A šta neće biti, brate? Ko da nije bilo da sad nijednom, ono? Okej, okay, ovde će me napasti. Ej, no way. Šta se ovdje dešava? Mogu da uništim ovo? Ne mogu. Okej, okay, nije bitno. O! O ne, ovo je loše, ovo je loše. to do, add jumping animation to zombie, pa nije loša ideja, nije loša ideja stvarno. Ok, idemo na sljedeća vrata. Oh, neka muzika. So it was you who was behind all of this madness. Jel ovo Mat? Evil scientist, but of course and very soon my master plan will come to fruition. My friends died because of you and now you will face my vengeance. Šta se dešava s ovom igricom, brad? Mat, I'm telling the manager. Debra, ova igrica je zapravo dobra. Horror i dobra igrica, neću lažem. Ljudi, ako imate još preporuku, stavite u komentarima. Ja nisam ni znao za ovu igricu, samo sam bukvalno random ušao i nije loša, iskreno, ekstra igrica. Oh, nisam čitao šta piše. Ček, šta? Mi se vraćamo unazad. Barely escape, this city is not safe. Jel ovo sada loop neki? What are we going to do now? I think we should leave as soon as possible. Čekaj, jel se ovo igrica ponavlja? Ne, ovo je neki... Nešto mi je jako čudno ovdje. O da, mislim da se igrica poprilično ponavlja. Ne, nisam siguran. Mislim da ne bi trebalo ovako da bude. O, okej, okay, da, ovo je isto, ovo je isto. Da, ništa, daj mi da pobjegnem samo. Da, i igrica se ovdje završava poprilično. Tako da ništa, ljudi, hvala što ste gledali, vidimo u sljedećem epizodi. Ćao!